Nastavlja se ulaganje u vodovodnu mrežu u gradu. Nišori je 24. selo u sistemu gradskog vodovoda. Sledi rešavanje problema u ovoj oblasti u Petrovcu. I jedno od većih sela koje će ostati za rešavanje jeste Jalbotina. Posle toga možemo da kažemo zaista da 99% stanovnika na teritoriji celog grada imaju uredno vodosnabdevanje. Ono što je takođe dobra informacija je da smo imali sastanak u Kancelariji za javna ulaganja i na dobrom putu smo da obezbedimo finansiranje za promenu čitave vodovodne mreže od Krupca do Berilovca, to je nekde oko 8 km. Trebalo bi da se promeni azbestna mreža i to je posao vredan 2 miliona eura. Veoma značajno jer je vodosnabdevanje većeg dela grada upravo iz crpne stanice u Berilovcu, dodaje Vasić. Uredno je snabdevanje građana toplotnom energijom i snabdevanje toplane gasom. Za sada nema povećanja cena gasa, što je izuzetno dobra informacija, ali zbog drugih inputa verovatno će biti blaga korekcija cena i upravo pravimo analizu koja je to minimalna korekcija, a da ipak nekako, što se kaže, toplana preživi i ovu godinu. Sa druge strane, razvijamo projekat javno-privatnog partnerstva za biomasu, ali nije realno da on startuje od 2022. godine. Početak grejanja na biomasu očekuju u sezoni 2023-2024. godine. Zimska služba komunalca je spremna, ima dovoljno količina soli. Ekipe su već jutros zbog vremenskih uslova bile na terenu. U toku je jesenja sadnja. Biće zasađeno još 300, a gradska uprava je raspisala javnu nabavku za još 600 sadnica. I dalje traje građevinska sezona. Ovih dana radovi u Gnjilanu i Gradašnici, ali i na parkingu iza zgrade okruga. Ja se ipak nadam da ćemo mi radove završiti na uređenju ovog parking prostora u narednih 10 dana. Za sada je puštena rasveta, urađen je tampon, radi se u radionicama i ograda prema školi. Most u selu Rsovci, negde po procenama nadzora, je 2/3 posla završeno i to očekujemo da u narednih 7 do 10 dana bude završen i taj posao i iz programa nekategorisanih puteva da odradimo i posao ka selu Zaskovci. Na regionalnoj deponiji Pirot u toku su poslednje pripreme za instalaciju linije za sekundarnu separaciju otpada. Već stižu prvi kamioni sa opremom, sledi početak ugradnje.